Bok ljudi, ja sam Denis i dobrodošli u novi video, dobrodošli u Stumble Guys. Kao što vidite u pozadini, pokrenuo sam party, room code podijelio na Instagramu i skuplja se ekipica, skupljaju se kokići s kojima ćemo danas igrati Stumble Guys. I s obzirom da sam se u prošlom videu gdje sam igrao ovu igricu strahovito iznervirao, s razlogom je danas tu Pikachu kapa. Koliko nas je? 16? Ajmo bar do 20, pa ću pokrenuti igru. Ako vam slika izgleda čudno i kvaliteta kamere žnje, moram vas obavijestiti da mi je ring light riknuo. Znači doslovno kad sam ga uključio, punjač počeo je zujat i strah me da ne eksplodira. Tako da koristim ovo manje svjetlo. Ali služi svrsi. Ajmo kokići da vas vidim. Eto ga. Vi ste vidjeli mene. Sramotu. Ajde, ne se gurat. Di ćemo, šta ćemo? Okej, nekako sam uspio. Ne tu, ne gurajte me! Pak. O. Uspio sam i puno vas je uspjelo. Vi niste. Bravo, kokići! Bravo! O, Michoni nam je tu. Prepoznajem neka imena. Lovely. Puno nas je, ali samo jedan. Samo jedan nosi pobjedu. I taj jedan neću biti ja. Evo nam tobogan. Od zadnji put. Volim ovaj level. Serator, klošarka, Isuse Bože, svi su tu. Ajmo. Ćao, Michoni! Za malo sam preletilo ja sve. Okej, ide mi dobro, jako dobro! Ne to! To! Zadnji put kad sam igrao ovaj level, uopće nisam skužio da je na dnu tobogana onaj trampolin. I da trebam pas na njega da bi skočio kroz onaj ring gore. Ali sad sam se sjetio i nisam se zeznulo, što je odlično. Da vidimo tko ide dalje. Serator, klošarka, Smukeus, Zlojić, vidio sam. Nisam siguran jel Michoni otišao dalje. Ča je sad? What? Space Race? Ovo nisam nikad igrao. Ovo fakat nisam nikad igrao. Gravitacija kao nema je. Ovdje jedan nosi pobjedu! Zašto to nisam prije vidio? Slušaj me ti, seksi, kako se već zoveš. Ne smiješ ti dobiti ovu. Znači, jel može meni netko objasniti šta ja izvodim? Šta ja fucking izvodim? Još će me ovo kamenje porušit. Ma daj, gle, oni već tamo na kraju. Vidi, ja šta radim tu? Tu ne trebam bit. Ne. Sexy John je pobjedio. Pa Sexy John čestitam, ali ja sam trebao pobjedit. Ajmo još. Ajmo ekipa, upadajte. Ovo mi je, ovaj tu username sam ja onak cijeli svoj život. Ovdje smo već domaći, ovo znamo. Sad kad izgubim. Ajde, ne se gurat. Ima mjesta za svih. Ma, ja moram ovuda. Ajde. Hopala. Ček šta, aha, ovo. Ja samo pratim klošarku. Klošarka to nije napravila! Ma, jeste vi realni? Ajde, jes i... Ja skačem kroz prozor. Ja ne mogu. Ne! Oh god, ne vidim ništa. Ne vidim sebe, ne vidim vas. Šta se događa? Doslovno, ne vidim level.
Naravno da ću ja biti među zadnjima. Kako? Ajde kako? Znači zašto? Šta sam ti skrivio? Bože dragi. Ajde, dobro, dobro, dobro. Uspjet ću! I uspio sam. Ovo je bilo napeto. Ajde Anja, vjerujem u tebe, Anja. Možeš ti to. Stumble soccer? Malen, aha, plavi protiv žutih, ovo je isto kao Fall Guys. Ajde, znači naš tim mora dobit. Ne, zabij tu loptu tamo, ajde. Ajde! Tako, yes. Okej. Ova ide isto vama u gol, ne meni. Mislim, žao mi je da protiv svojih kokića moram igrat, ali ovo mora u nekom trenutku postati krvoločno. Ma, šta sve na ovu stranu? Tamo malo, tamo žuti. Ajde. Ajde, ma. Ti se usudiš obranit? Ej. Ne. Pa vi ćete autogol napravit, ajde malo. Ne. Wow. Šta god da sam napravio, dobro sam napravio. Ne, tamo. Ajde. Tako. 3-3. Još 17 sekundi. Što ako bude izjednačeno? Ne. Skoro sam ja skočio u golu mjesto lopte. Ali treba neko i branit tu. Ne. Evo ga. Overtime. Malo smo se opustili jer kao zabili smo prvi gol. Pa smo izgubili malo koncentraciju, čini mi se. Ajmo mi tu zabijat ovaj gol, jer ovo vidim ja tu neka gužva nastaje, nešto moj tim se malo zblesirao. Ajde! Evo ga. Bravo kokići, koji god da su bili sa mnom u timu. Lava rush. Ajoj. Ovo je zadnji, jel tako? Da, ovo je zadnji! Okej, Denis, tu moraš dat sve od sebe! Nek se oni žure, oni će... Ma, skoči! Evo, sad neću biti prvi. O, možda i hoću? Možda neću! Okej, kao dobro mi za sad ide. Ali, Ne, tako se ne igra! Ajde! Ej, znači, moji živci trenutno su jako loše. Ovo nije normalno, ovo fakat nije... Kako pa bilo je suho, nije bilo lave! Ajde. Ma neko će već doći, jedno ih tamo već na kraju. Ma daj, ajde, neću. Eto ga, na. Ko je pobjedio sada? Ako je neki kokić, biš u ljut. Znači, s tim imenom, Seronjo, ne zaslužuješ pobjedu. Ljudi moji, kad biste vi znali koliko je ovo stresno. Denis, to jesu tvoji kokići i vi se volite i sve, ali kad se natječete u ovoj igri, oni su samo shitheads i moraš ih dobit. Šalim se, volim vas. Da se bar ovdje može gurati i ubijat kao u Fall Guysu. Svi bi letili. Mogu ja to. Ajde. Bravo. Round over. Jao, ne ovaj opet Space Race. Zadnji put se nisam tu dobro snašao.
a samo 8 ih ide dalje. Okej. Bravo Denis, bravo Denis, bravo Denis. Nije ni počelo. Znači, kako? Kako i još bolje pitanje zašto? Zašto? Ajde, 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 moram biti među tih 8. Moram. Popaj, odletio si ti nekamo. Ajde, ajde, mogu ja to, mogu ja to. Kamo oni idu? Ja ću njih pratiti jer ja ne znam ovaj level. Ne, ne, drž se ti tu poda! Šta je sad pak ovo? Ohohoho. I di je tu kraj? A, eno finish, eno finish! Ajde, ajde, mogu ja to, mogu ja to, mogu ja to! Okej, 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 sad će bit napeto, sad će bit napeto. Ako sad izgubim, bacam kompjuter kroz prozor. O, ovo je zadnji level, ovo je zadnji level! Ajde, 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 mogu ja to, ne mogu ja to, ne mogu ja to, ne mogu! Znači, ovo samo ja mogu napravit, ovo samo ja mogu napravit. Nema šanse, nema šanse. Ja želim neki prečac, želim varat. Ne mogu, ne mogu ni to. Jadnik bjedni. Jadnik bjedni, jadnik, jadnik, jadnik bjedni. Ma kakvi, oni su već na kraju tamo, već oni skaču kroz, evo ga, na. Ali, Taša, drago mi je. Čestitam, Taša, bravo. Idemo opet, idemo opet, ja ne odustajem, znači ja ne... Ne odustajem. Ajde, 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 Denis, možeš ti to, možeš ti to. Ok. Šta se gurate? O. Bravo, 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 bravo. Da mi nisi iskočio. Ček, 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 šta? To, to. Već vidim tamo Taša na kraju, ona je baš dobra. Dobila je već jednu. Ali ne i ovu. Zašto mi stalno daje Space Race? U početku mi je ovo bio težak level, zadnji put sam ga uspio preći, jedva. Tako da nekako nadam se da bi možda i sud mogao. Ajde, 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 možeš ti to, možeš ti to. Tako. Fak, sad će me kamenje pogodit, garant. Ajde, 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 ajde. Uskoči, pa stišćem space! Space race! Samo 8 ih ide dalje. Jeste vi sad vidjeli ovo? Znači nije me htjelo povući, usisat unutra. O, ajde, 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 ajde. To. O, nema Taše. Šta je Taša? Pobjednica. Šalim se. Evo ga, da pogodim opet zadnji. Naravno, naravno, zadnji level i neću ga proći, nema šanse. Za malo u vodicu ja palo. Ajde, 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 mogu ja to, mogu ja to, mogu ja to. Ovaj već leti tamo. I uspio je! Ja malo prije kad sam pokušao nisam uspio! Cheat codes! Neko vara. Ma daj! Halo! Skači! Ajde, please da uspijem, ajde, please da uspijem, please da uspijem! Svaki put sam ovo prošao bez problema! Ajde, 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 ne ti propeler! Ne! Bio sam tako blizu!
ti ne zaslužuješ pobjedu, nisi si čak ni nickname stavio. Tako, tako, bravo, gore, yes. E, ovo mi malo kao nepotrebno. O, jako nepotrebno, jako nepotrebno! Doćeš me do sutra lupat. Kužiš, kužiš, te to. Ne, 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 obratno, obratno, na ovu stranu. Za malo. Kužiš, nema šanse da ja uspijem gore. O, jedva, jedva. Tako, dedmo, ko je tu sve? Taša! Ova muzika je čisti brainwashing, znači totalno ulazi u uho. I sad kad prestanem igrat, svirat će mi još naredno 3 sata u glavi. Pa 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 pa. Ajmo, ajmo, ne se svi gurat. Ima mjesta samo za jednog pobjednika, a to sam ja. Ili ne? Da, ne, ne, nema šanse, nema šanse da uspijem, nema šanse da uspijem. Na, već ih tamo jeo sam, šta je ovo? Moram iskreno reći, kokići su me oduševili. Nisam znao da su ovako dobri u ovoj igri. I pitam se da li ću igrajuć s njima i jednu rundu dobit. Ajde, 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 možeš ti to, možeš ti to, ne se baš tako sklizat. Wow. Ajde, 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 bem ti tu. Okej, okay, okej, okay, ajde, mogu ja to, mogu ja to. Mogu, ne mogu, ne mogu, ne mogu, smotana dena, smotana dena. Ajde, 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 ajde. Ajde, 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 ajde. Huh. Ajmo Ivana pro, da vidim koliki si pro. Ali ne boj se, mora Taša biti tu, mora. Volimo Tašu. Over and under. Ne znam da li sam igrao ovu. Idiot, znaš Denis, možeš nekad iskočit. Ne moraš biti i u igrici, Ljenko, u stvarnom životu. Jesus Christ, ne znam šta pokušavam s ovom srednjom. Ajoj, ajme, al sam loš, ajme sramote, sramota me kokića i svih koji gledaju ovu sramotu. Okej, okay, ovo sam nekako samo uspio. Ne, ne, ne. Oh ne, oh ne, opet padajuće pločice. Ajde Taša, ti prva. Eto ga. Okej, okay, okej, okay. Ne, ne. Ja više neću, ja više ne riskiram. Ja više ne riskiram. Wow. Hodao sam po nečijim glavama. Fuck, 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 fuck. Doslovno pred nosom! Okej, okay, iskreno, ja više ne mogu. Znači, dosta mi je ove igrice, dosta mi je gubljenja. I ako sad izgubim, gotovo. Nikad više ovu igricu na mom kanalu nećete vidjet. Na ovom levelu odustajem od otkrivanja. Puštat ću druge. Tako. Odlično. Super. O. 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 Jel sve do kraja ravno? Nije. Uspio sam. Yes, yes, yes. Na ovom levelu zadnji put nisam briljirao. Da vidimo sad.
Zašto? Gle, oni već tamo gore. Za malo preko ograde, za malo! Ajde, mogu ja to. Ne. Znate vi šta, ovdje su me zadnji put zeznuli. Ja čekam, znači... Tako. I don't care. Ali ti... Ajme, kako će ovo završit? Ajme, meni, majko mila, ajme, meni već me guraju, nismo ni počeli igrat. Ček, šta? Šta se događa? Hello, Tasha! Ne, šta ja radim? Ajde. Tasha, čekaj me. Naravno, ko će drugi? Poseban kruk pakla za tebe. Šalim se, obožavam te. To bi, ljudi, bilo to što se tiče ove epizode. Fakat moram se ispraksat. Idući put kad budete igrali protiv mene. Gotovi ste. Hvala vam, ljudi, na gledanju. Svakako nabacite veliki like i hvala svoj ekipi koja je danas igrala sa mnom. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal, isto tako i na glavni. Uključite zvonce za obavijesti, a mi se gledamo u idućem videu. A do tad, bye!